Koliko je teško poplaćati sve dažbine u toku meseca, znamo dobro svi. Kada je reč o državi i razgovorima sa investitorima, Međunarodnim monetarnim fondom, Svetskom bankom, isplatom penzija, plata, mnogo je teži posao i mnogo je veći stres. Kako taj stres anulira Siniša Mali, saznaćete sada upravo od njega. Bubnjar je živeo na prvom spratu, dakle u Cvijićevoj ulici, ja na trećem, tako je to krenulo. Pevača smo našli dok smo bili u petoj gimnaziji zajedno, jedno, drugo, treće i mi smo svirali po gradu i snimili smo i par demo snimaka i sve to bilo sjajno. U isto vreme mi se rodila i ljubav za bubnjeve, dakle nije samo to gitara. Sad imam i bubnjeve u kući, da znate, i ponekad sa klincima ja malo bubnjeve, Viktor je... Sad je prestao, malo svirao klavir, Lola gitaru. Za devojkama jurimo. Teško pitanje. Dakle, sigurno gitara, ali volim bubnjeve. Apsolutna antistres terapija, ja kažem da lupam bubnjeve ili udaram bubnjeve kako god hoćete. Moj omiljeni bend, to svi znaju, dakle, to je Riblja čorba, ja sam to svirao stalno, ali kada je gitara u pitanju, to je bio Đorđe Balašević, recimo Lepa protivna kći, ili Crvena jabuka. Verovali ili ne. Tako je bilo. Tako je to vreme. Prvi koncert inače na kome sam bio je bio koncert Crvene jabuke na Tašmajdanu. U Dadovu smo svirali prvi koncert i bilo je osim velike, kako bih rekao, panike da li će sve da bude u redu, neće da bude u redu, da li smo usklađeni, nismo i tako dalje. Bilo je sjajno. Mi smo u tom trenutku bili jedini bend u gradu koji imao dva vokala. Nikako. Nikako se nije uklapao, ali tako je bilo. Dakle, kada sam završio srednju školu, krenuo na fakultet, moj otac je rekao, dobro, imaš od izvora vode dva putića. Dakle, jedan je, ideš na fakultet i sam se brineš o sebi. Drugi je, ja ti pomažem, ali mora da radiš, u smislu plaćanja troškova i tako dalje. Tako da, od svoje 18. godine, od kad sam upisao ekonomski fakultet, ja sam išao kod mog oca u njegovu firmu, radio, ali odelo kravata. Sad to je bilo malo drugačije odelo, malo drugačije kravate nego danas, ima čak i nekih snimaka i slika. Ali pošto sam išao i na fakultet, uvek sam kasnio na predavanje, ali sam došao u odelo. Sedem u prvu klupu, pošto to je kad uđete u amfiteatar, jel, najbliže, sednem i slušam. Bio sam student generacije nekom svom fakultetu i profesori me poznaju i prepoznaju i dan danas kao studenta koji je u odelu dolazio na predavanje. Kao klinac uvek menjate. Nešto vam bude dosadno, nešto vam ne bude dosadno i tako dalje. Tako da nije, fudbal nikada trenirao, nisam formalno zvat. A sam bio golman kada je fudbal u pitanju i kada je rukomet u pitanju u petoj gimnaziji. Manje se bavim teretanom, ne mogu da stignem. Ne mogu da pokupim i jedno i drugo, dakle. Ali antistres terapija moja u ovom trenutku mi je trčanje. Da li je to polumaraton i maraton, na kraju krajeva nije ni važno. Jednu stvar sam odradio ove godine što je meni bila važna, a to je taj san ili taj cilj da istrčim svih šest najvećih maratona na svetu. Od Berlina, Londona, Njujorka, Čikaga, Tokija i to sam uspio da uradim. Inače, samo 11 ljudi u Srbiji je to uspjelo da uradi do sada. Prvi mi je bio najteži, to je maraton u Atini. Jednostavno, to je bio prvi maraton, dakle nisam bio ni spreman, nisam znao ni šta me čeka i tako dalje. Ali s druge strane, taj maraton ima skoro 20 i nešto kilometra uzbrdice. To je za mene bilo neviđeno, ali nisam stao. Nijedanput nisam stao. Došao sam do cilja, jedva, ali sam došao, na glavu bukvalno. I jednostavno, taj trenutak kada sam prešao tu crtu, taj cilj, bio sam toliko ponosan, toliko srećan, toliko ispunjen. Ja taj osjećaj ne mogu da opišem. One vežbe koje moram da radim da bi sprečio povrede kada je trčanje u pitanju, to su vežbe za noge. Te su mi i najneomiljenije. Dakle, to su uvek teške vežbe, to su najveći mišići i onda
nekako sve nas mrzi to da radimo. Više volimo da na rukama i sa rukama i sa tegovima u rukama nešto radimo. Tako da, kada su grudi u pitanju, meni su te vežbe uvek omiljene, kada su noge, najomražene. Zbog stresa jedem kad stignem i koliko stignem. Meni je to najgore, dakle, najviše jedem uveč. Preko dana, umjesto da imate redovan obrok, stalno se nešto promeni, izmeni, jurite levo, desno, na kraju dođe 5-6 sati, niste ništa jeli i onda se, što bi rekla moja pokojna majka, preždereš i moji su, moja porodica, familija, očeva i Srema, dakle, uglavnom je to meso, ali ako može i slatko, u svaki obrok bilo bi idealno, tako da ne znam da kuvam skoro ništa. Dakle, da budem veoma iskren, ja ću vam reći jednu malu anegdotu, tražili ste anegdotu, dakle, ja sam se iz Amerike preselio u Prag i živio sam u Pragu. Dobio sam sjajan posao tamo, iznajmio stan i sada opremljena kuhinja. Naravno, ja pre toga, stvarno, majka, otac, super su kuvali, nemam potrebe, izađem negde, pojedem nešto, tako dalje, ali i sam imao vremena. I u Pragu, ja kažem, zovem ja mog oca, tad je bio živ i dalje, i zovem babu, baku moju i kažem, ajde ja da naučim nešto da sprejem. Okay. Naprijem ja, skuvam jaja, vidim uspelo. Oni meni objasne šta, kako, gde, sve to išlo kako treba. Pirinač također, sećam se i volao sam pirinač sa soja sosom malo i meni to ispadne nekako super. Ja sad, moje najomiljenije jelo inače, od uvek sam to volao, to je ta pite zeljanica. I sad ja rekao, tata, a ne, nije mogla da se putuje, to je bilo 99. godina, dakle, ne mogu ni da dođu u Prag, nema vize i tako dalje. Kažem, ćale, daj da ja napravim neku pitu zeljanicu, ja mi objasnim samo šta, kako, gde. Od toga ispalo nije ništa. Ja sam tad odustao od kuvanja i rekao sam sebi, gledaj, ajde ti drži onoga što koliko toliko znaš, a ovo ostavi nekom drugom. Tako da, ja mogu da isječem parče hleba, napravim klinicima doručak, u smislu ovaj, kuvanih jaja, paštete neke, tako nešto što se maže na hleb, ali ostalo komplikovanije, nemojte mene, ja tu pomoći ne mogu nikome, pa ni sebi.